Знали смо да ќе још пре утакмице со Жаком да ќе ово бити една од најтежих утакмица у сезони. Направили смо добар резултат против Златибора и требали смо тај бод некако да уверимо победом против Жакова. Ушли смо добро у меч, што можда и раних утакмица и ние било обичај. Обично знамо да уѓемо мало слабије, сад смо добро отворили утакмицу, али смо можда да нисмо искористили још прилика да увеќамо предност, док је екипа Жаркова стрпљиво чекала и показала карактер и вратила се са два брза гола у утакмицу. Надам се да ћемо брзо превазићи овај негативан резултат и да ћемо се што пре спремити за утакмицу са Трајом. И још једном честитке екипи Жаркова и све најбољи наставок првенства. Ne bismo da komentarišemo odluke sudije, zaista ekipi Žarkova nije bila potrebna pomoć, videli smo jednu jako tehnički doteranu, fizički spremnu ekipu koja nije posrnula ni posle vođstva Radničkog, ali ipak publika je burno reagovala i zaista suđenje, ja sam slobodan da kažem, lakrdija od suđenja. To Žarkovu nije bilo potrebno. Ja nisam kompetentan da komentarišem suđenje, bio je posmatrač na utakmicima, ljudi koji su odgovorni za to, pa neka oni preduzmu mere. Naše je da se što pre spremimo bolje za utakmicu sa Trijom.